Kažite mi, kad vozite bicikl, da li imate vremena da čitate knjigu, odnosno da li imate mesta da spakujete knjigu? Kupila sam Kindle pre nekoliko godina i od tada, znači, čitam elektronska izdanja. Sad, što se Lagune tiče, ima ono naslovi, elektronska ona biblioteka. Međutim, tu je sad problem što ona ne može da se čita na Kindle, nego samo na Androidu, a meni je telefon mali i moram da budem online, a ja često nisam online. Tako da je to veliki, znači, ja kupujem knjige i meni to puno znači, iako sam ja tradicionalni čitač kome bez papira ništa, ali jednostavno ovo mi je praktično na putovanju, znači bilo bi dobro kad bi se napravilo i za Kindle varijantu i znači za te neke standarde koje su u svetu postoje. A audio knjige, da li slušate audio knjige? Pa audio knjige sam zapravo otkrila pre jedno 2 godine i to mi je bilo jako interesantno iskustvo, pošto ja inače ne slušam muziku dok ja sam stalno prisutna, ja moram da budem prisutna na putu. Međutim, postoje deonice koje su izuzetno dosadne, kao recimo vozim 3 dana kroz Palminjake na Borneu i onda sam slušala, ima neka biblioteka audio knjige, uglavnom ono za lica sa oštećenim vidom, i to sam slušala, čak ima jako dobrih naših autora i mogu vam reći da mi je značilo. I onda sam učestvovala u jednoj raspravi koju jedan naš poznati pisac pokrenuo na Facebooku, kao kome uopšte trebaju audio knjige. Rekao, ljudi, evo meni trebaju audio knjige, zato što meni puno znači da ja mogu vozeći, znači ja slušam ili uveč oko šatora, jer ja kad čitam, kad odvojim vreme za čitanje, ja moram da odvojim vreme prvenstveno za vodiče turističke, da se informišem gde idem, to je gomila rada na pripremi, znači, rute. E, to sam htjela da vas pitam, šta u stvari i birate da pročitate? Da li ima mesta za beletristiku ili je to samo više informativna literatura? Pa ja sam klasičan čitač beletristike, znači lepa književnost. Kad god sam u prilici, nastavim da pročitam domaće autore, ispratila sam koliko toliko, znači, nova imena i naravno neka imena koje ja pratim godinama, uglavnom čitam, znači, tu da kažem, stručnu putopisnu literaturu. To je, jer treba sakupiti gomilu informacija pre nego što odem negde. To nije ono što obići, to ću vidjeti na licu mesta. Nego, znači, ono, sigurnosne stvari, gde menjati novac, gde ode, znači, stvari koje meni olakšavaju moje putovanje. I za kraj, koja je sledeća destinacija? Pa destinacija je, ja letim za novu godinu u Latinsku Ameriku, na krajnji jug, dole u ognjenu zemlju, u Šaju, i to je najjužnija tačka naseljena na svetu. I odatle krećem na takozvani pravim big loop, veliku petlju oko Latinske Amerike, idem prvo obalom Atlantskog okeana, pa onda od Kolumbije se vraćam dole prema Patagoniji, znači obalom Pacifika, što je nekih 26.000 km, recimo 2 godine, ali znajući sebe to može da bude i 7 godina opet.